Ćao drugari, ovo je vežba za sve vas koji čitanje učite na latinici. Moji pomoćnici su Vasilije, zdravo! i Luka, zdravo! Vaso, zadajem ti reč lav. Raspevaj je. Važi mama. Lav. Luka, zadajem ti reč zec. Važi Vaso. Zec. Dobro. Luka, Luka, zadajem ti reč jež. važi jež. Vaso, zadajem ti reč jaje. Raspevaj ovu reč. Važi jaje. Bravo Vaso, kome zadaješ ti sada reč? Luka, raspevaj mi reč lala. La. Bravo Luka. Tetka, zadajem ti reč sova. Hvala Luka. Sova. Vaso, zadajem ti reč ruža. Važi mama. Ruža. Bravo Vaso. Luka, zadajem ti reč žaba. Žaba. Bravo Lule. Tetka, zadajem ti reč riba. Hvala. Riba. Vaso, zadajem ti reč pile. Važi mama. Pile. Bravo Vaso. Luka, zadajem ti reč šljiva. Šljiva. Bravo Luka, odlično si to uradio. Tetka, zadajem ti reč Ko je ovo reč? Ko je ovo reč? zebra. Zebra. Važi Lule. Zebra. Vaso, zadajem ti ovog lepog raspevanog tigra. Hvala Vaso. Luka, zadajem ti reč lisica. Lisica. Bravo Lule. Luka, kome zadaješ sledeću reč? Tetka, zadajem ti reč Kamila. Hvala Lule. Kamila. Vaso, zadajem ti reč kokoška. Kokoška. Bravo Vaso. Luka, zadajem ti reč veverica. Veverica. Bravo Lule. Bravo momci. Znači, momci, ovo je bilo sve za ovu vežbu, jel tako? Da. Tako je, bili ste odlični. Ajmo, opa, opa, toto, opa, opa, toto, opa, opa, toto, opa, opa, toto, čitaj za 5! Ovo su knjige za naše drugare koji čitanje uče na latinici. Nebo plava, žuta, plava i crvena. Pozdravljamo vas do sledećeg videa. Doviđenja. Pozdrav!